kaci, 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 kaci. Šta je, nećete miješati malog, šta je? A? Uj, brate, mili, šta? Slušaj me. Šta radimo ovdje, a? Pa, to zatvori vrata da ne puše. Ajde, evo, pratite, međede jedan, ajde, šta je? Ona, inač, jes vidio što sam popalio sela, znaš što sam ja to uradio, bura? To si ti upalio? Pa to sam ti htio reći, zato sam ja mislio neko došao i zapalio selo, a to ti bi me... Pa što je zapalio selo? Brate, znaš ako, išli mi na živce, ja više nisam znao ko mi je ukrao čemana. Ja sam došao da, ja, meni su isto rekli da su oni, pošto u tebe nisam bio pronašao, ja sam sve ovo zapalio. A ti to zbog čemana zapalio, a ti si kralj. Budalo jedna, jesi normalan, mogu si ubit seljake, a seljajci nam trebaju. Pa šta me briga, pa te, ja sam došao da nije ubijem i to je to. Ma ja ću ti glavu otkinut, ma međe da imam mrš, nemoj to raditi. Nemoj me udarat više, ma nemoj ti mene udarat, što ti bi samo radit? Nemoj ti mene udarat. To šta je? Slušaj, moramo se vratit kuć. I nadam se da nema nikog tamo, jel da razumiješ me? Ti ne... Slažem se s tobom. Ja sam ti lijepo, vidio si, ja sam tebi jučer dokazao da nekog ima tamo. A ti meni nisi vjerovao. Pa kako ću ti vjerovao, brate, duh, alo, duh, brate, duh, ono. Pa zamisli, ja nisam vjerovao dok nisam vidio na svoje oči, dok mi nije popucalo. 500 puta kuću sam obnavljao. 500 puta, prozori, da ne pričam o prozorima, šta radiš ti među jedan dolje? Pa, jesam ti, pa, sišao sam, pa jesam ti rekao malo prije da mi se ista stvar desila. Brate, ja neke stvari slažem u čestove, puče prozor, puče drvo. Pade drvo, pade krov, pade sve buraz, ja morao pobjeći, nisam smijem više ovdje da budim. Meni prozori polupali. Jel tu idemo kuć? Jeste, dobro, je u pravu si. Ti tri moji, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja sa Tinexa. Imam jedan izazov za sve vas, a to je da u roku od 5 sekunde zašnitate like, subscribe i zašnitate sve notifikacije da vidim ko će uspjeti. Znači, krećemo kada je sad. 1, 2, 3, 4, 5. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam, hashtag Marko KC i ostavit ću svima vama srce na komentaru. U 10.00 izlazi nastavak epizode kod Tinexa, tak da imate dolje u opisu samog videa. Mi nećemo duljiti, idemo sad u Minecraft epizodu. Šta je stao? Ma šta, ajde put, pa ja te pratim budalo jedna, nemoj. Tri dana treba. I by the way, ja sam gladan, imaš nešto za pojest? Ma imam, brate, evo, nemam više. Ti zapalio sve pilice. Ma hvala, bila tamo seljaka uzim, šta ću ja kad se zdravali buraz. A moram ti priznam, brate, da mi je drago što smo opet ovako zajedno, nekako mislim da smo zajedno jači od ovoga. Ma normalno da smo jači, prijatelju moj, ali slušaj, meni još uvijek ne ide u glavu ko je ono bio. Buris, meni je kuću, znaš koliko se ima materijala, koliko se ima vremena? To dopiš ti, a? Koliko se ima materijala potrošio i svega na ono. A htio sam izgraditi onu proketu chicken farmu. Ali ima jedna strašna priča, znaš šta su mi rekli ovi ako ljudi u komentarima. A, reci. Da postoji jedna osoba koja se zove Herobrine. I da ona ima bijele oči. I ukako pogledaš u nju, to je to, gotovo ti si mrtav. Buraz, ja to nisam vidio. Nemoj pričat takve priče, ne šut, nemoj govorit. Slušaj, ali znaš da sam ja saznao? Ja sam saznao. Niteri rekli da si ti meni ukrao moje stvari, Tine. Da li je to istina, Tine? Ja sam mislio da smo mi prijatelji, Tine. Ma nije istina, brate, ajde, uđi van, nemoj me zezam. Ma nisam, ne bi nikad tako nešto radio. Tine, znači, nemoj meni lagat. Nemoj meni, ja. Mogu ja tebi nešto reći? Da, reći. Pa vidi ovdje ljudi šta ih ima zapisan. Pa što ti zapisao ih? Nismo zapisali, čekaj, idem po tablu, čekaj. Evo imam ti. Daj, sad ćemo zapisati. Daš, djetri moji, ovo su tri osobe koje će dobiti pozdrav u ovom videu, kao i ove sve tu osobe, ali to ćemo sve prebaciti na glavnu farmu, kak da se vaše ime nalazi na ovim tablama. Jeste da morate zapratiti Tinexa na Instagramu i mene, ja i Tinex u svakoj epizodi uzmemo trojicu, tri osobe, tak da, uglavnom... Znači, imamo već jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, čekaj, kako je... Tine! Šta je? Vid kornjače! Vid kornjače! Došao nam je kornjača! Kornjača! Čekaj, nešto mi nije jasno. Šta? Kako može biti 11, 1, 2, 3, 4... Koliko ne može, može biti. A gdje si ti stavio ploč? Ali ja prvi stavio, brate. Kako? Tu i tvoja je ovdje tu bila. Šta? Da. Pa ja šta pričaš te? Joj, daj, nemoj! Šta? Kad si? Šta? I šta piše ovdje? Niste jači. Dobro, ti ne... Jesi to ti stavio? Maš, dip! Buraj, šta se dešava? Čekaj malo, stani. Aj, udar me jednom, molim te.
Buraš, ne udari ti mene jednom. Kad si jedno ono, jedno onoga, jedno čumana starog, jedno vidi. Gdje? Au, ve, ti si Rajko, legendo. Čekaj. Alo, Rajko. A, ne mogu, čekaj, ne mogu. Rajko, gdje si? Pa šta radi Rajko ovdje? Šta daje stvari? Šta daje? Bucket of puffer fish, black daje ono. Joj, tuši se, brate, gdje je došao? Ništa. Gdje zbuna? Ja vid budale. Da ti ne skoči na tebe, ajde da ti ne skoči na tebe. A ja ne mogu skočiti. Gdje bjež, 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 Tine, gdje Tine? Tine, ja se ne bi zezo. Buras, onaj znak, šta je ono? Ozbiljno. What the f... Ja se ne bi... Znate, nešto je puklo. Znate, nešto je puklo. Nešto je puklo vam iza kuće. Iza kuće? Nešto je puklo, da. Nemoj lagat, nemoj lagat, Tine. Ma gdje je puklo, viš da nema ničeg, sve je dobro. Šta pričaš ti, budalo jed? Ma ne znam, učinu, brate, aj molim te mi sad reci. A sad ti mora nešto reći, ali morat ćemo nešto drugo uraditi, može. Ja ne vidim ništa, šta? Čekaj, sad ću napraviti nešto, ovako, napravit ćemo crafting table. Dobro. Ovako, evo tebi drveta, napravi sebi chest. Ostavit ćeš stvari u chest, ali obećaj da ćeš sve ostaviti stvari, jel može? Pa što, što bi ja to radio, šta ti je? Pa, vjeruj mi, treba će ti. Ma evo. Ja budalo, nemoj da te ja, evo sad ću napraviti, nije problem. Ima evo. Se ja vuda, meni to stoji. Buresa, šta evo, se ja napravio? Evo, stavim ovdje. Čekaj te. Buras. Kakle? Šta šišmiš radim? Odakle šišmiša ovdje? Ala? Bjež ubi džubre jedno, dođi vamo. Dođi vamo, govno jedno, vidi ga. Pusti ga, pusti ga, bola, pusti ga. Vidi ga, vidi ga, povodi mi. Ma mrš. Nema ga više, dobro. Dođi vam. Pa treba ti ne, znači... Samo napravi čest i stavi ga tamo, znači ništa više, napravi čest i stavi... Buras. Buras, puko je prozor! Brate, jeva... Šta je ovo? A Buras... Čekaj, je li moguće, brate, pa Tine. Što ne puca u tebe, molim? Čekaj, Tine, jesi ti dao nekom da uđe na server možda? Nisam, brate, evo, i meni su pisali da nas neko, čekaj. Pa nema, samo smo ja i ti na serveru, šta je ovo? Au, vidi, još šišmiša ima! Au, ne, jedan već ih tri ima! Mrš, džubre, mrš! O, ne, jedna, vidi ga, vidi ga, vidi ga, uhvati ga, uhvati ga. Evo ja ću. Buras, mene strah ovdje bit. Podoši. Ajde, dođi, molim te, želim nešto da kažem. Da, vidi ovo govno, vidi ga, govno! Obećaj da se neš na ljut. Zato i napravi novi čest. A evo, napravit ću novi čest, čovječe, ne sjećam se kak se radi. Moraš mi dati jedno obećanje. Čekaj, daću ti obećanje, čekaj, sad radim ovo. Ajde. Čest radim, nemoj me nervirat. Buras. Buras, mene, šta je to bilo? Nisam ni vidio. Jer sam bio... Evo, napravio sam si čest. Čekaj. Izgubio sam, ma je. Znate kako će ove prozore ovdje napraviti, topije pa... Čekaj, imam, dobro je, aj napravit ću i ponovo. Čekaj, i šta sa čestom, evo čest. Ovo je tu moj, evo tu ću ga staviti. Šta sa čestom? Pa gdje ti je čest? Pa tu je, evo ga, tu kod kuće. Ostavi sve stvari unutra. Sve? Sve. Što? Sve. Samo ostavi, vjeruj mi, samo ostavi. Ovako ćemo. Ti ne, ubit ću te ako nešto, znači ako me trolaš. Ali moraš mi reći da sve ostavi, znači. Evo. Ne moraš, evo dijelo, ne moraš. A nemam, nemam, dobro, nema veze. Evo, ovo ćemo bacit, stavit ću gunpowder. To ću bacit. Ma ja, to mi ne treba ništa. Ma sve bati. Aj, šta sad? Ja sam tebe pokrao. A međe, gdje ja... Nemoj, pa zato sam ti rekao da ostavi stvari da me ne udaraš, znao sam da ću me udarati. Ma džubre, jedno, ja se zna... Da ti priznam. Ja sam tebe pokrao i ja sam ti ono jednom tamo porazbio prozore, znaš. Dobre, zašto si to učinio? Pa, a meni su rekli da si ti, brate, ukrao čomana i šta ću ja drugo, ja otišao tamo i... Vidio da nema čomana i rekao, hajde da se ispričam, pošto malo mi je krivo bilo, pa... No... Dobre, kad si bio ti iskren i bit ću ja ti ne iskren prema tebi. Možda si me toliko prenko, konstantno mi nisi mi dao da živim. Buras, šta je ovo? Buras! Ja nemam ništa, bjež u kuću. Kako te bježi? Bježi. Ola! Bre, lezi ti ne, lezi. Lezi ti ne. Joj, Tine, čovječe, šta je ono bilo? Ne znam, brate. Šišmiši, one neke leteće, ali ima još, nema. Rekao sam ti, ja, Buras. Umire, ja bježim. To je to,
To je to, ti si ti nestao. Pa bjeću, češ. Misli se da će me napast. Šta si ti meni imao reći? Prenkuo sam ti, šta? Pa da, radio si one gluposti, prenkuo si me konstantno i da, šta? Šta? Ja sam tebe, ja sam tebe isto prenko. Kako? Kako smo prenko? Ja sam sakrio čomana. Gdje si ga sakrio? Majbuda, nemoj! Alo, ne! Ostaj me na miru, pa dobro, ja nemoj me tuč. Gdje je čoman? Govori mi gdje je čoman, objasni sve stvari, pobjeću te sad. Nemoj, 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 imali smo dogovor, Dine. Objasnit ću ti, sve ću ti pokazat. Gdje je čoman? Samo... Gdje je čoman? Daži, pokazat ću ti, čekaj! Evo, neću ništa, gdje je čoman? Ali ti nisi bio fair prema meni, konstantno si me prenko, ja sam morao nešto napravit. Ali dođi, pokazat ću ti gdje je čoman. Ajde. Ali objećaj da smo sad kvit. Da prestajem, Jesmo. Znači, idemo kod naše kuće. Znači, kod naše kuće, znači dođi tamo. Ja ću ti pokazat sve. Sad ću te pokazat, nemoj brinut. Ja ću ti pokazat gdje je čoman. Ali bio sam ovdje, brate, nije ovdje, 100%. Buraz, ali pazi, ova kuća je ukleta, znači... Dobro, ajde. Moram požurit! Ajde, brzo. Razbijaj ovo dolje, razbijaj dolje. Evo. Znači dolje. Ajde. La, Buraz, prozor puko! Če? Dobre, ali slušaj, dobre, imamo stvari. Nema ovdje... Dobre, imamo, znači imamo materijala. Moćemo se pokusiti. Ne napravi odrveta, samo na brzinu. Buraz, evo da ti pokažem gdje je. Tu, razbij. Tu, dolje, samo kopaj. Sad ti ja pokazat gdje je. Jao, slučajno sam, pomoću ti ja. Ajde, kopaj samo. Aaaa, vidi čoman! Ja ću prokopat ovo. Čomane, če si? Šta je ovo, je li ovo voda okolo? Jeste, da, voda je, to je inače pod vodom baza, to niko ne zna. Ajoj, pa gdje si, pa jesi gladan mali, vidi ga. Ma nije gladan, ja sam ga hranio, nemoj ti brinut, ja sam se brinuo o njim, znači ko da je moj, ko da je moj, tog sam se brinuo. Čekaj da otvorim ovo. Čekaj, ovo moramo... Nemoj taj, uzmi ovaj vam. Pazi. Može i tako? Čekaj, imam ja još jedan. Čekaj, ali nećemo moći izaći. Nećemo moći izaći, kaci, pa šta mi radiš? Kaci. Aj, ostat ćemo mi njega dole. Ja može tako, ajde ja te radim stvar. Ja da ne bi slučajno neko došlo, vidiš da neko razbija, neko se ovdje, ja plježim odavde, ne da mi se. Buraz, znači ovdje, ja ti kažem da je ovo ukleta kuća, znači majke mi, ne znam zašto mi uopće sagradio usred mora. Ne znam zašto to napravio, bjež samo. A šta hodaš, plivaj, budalo pod vodom. Ne, pa isto mi je, dođu vam, ajde da ću vam dajem stvari ti. Sad ću ja uzet. Jo, kaci. Šta je? Nisi mi ovdje stvari. Tamo su mi brate u selu ostali, ja i tamo ostavio sakri, rekao, ako mi budeš prerobljio ono na, pa moramo tamo opet sad ići, Buraz. Jao, ajde idemo. Ajde, ajde, brzino, sam da ti vratim. Jel imamo mi, hrane mi treba, prijatelju moj. Ma ajde, naćemo tamo, joj, nemam nija hrane, ništa. E, imao sam vam, evo uzet ću ja odavde hrane, evo imam. Daj, nešto mi, daj. To ti ne, odakad je toliko? Ti si ga baš peko. Pa peko sam, brate mili. Ajde, brzo požur da vratim ti te stvari pa dozmijem će oma. Pa pratim te, ali nemoj, budalo jedna, slušaj Tine. A jel nije bolje da smo tak dobri nego da se svađamo bez veze? Nemoj. A jes, brate, 100 puta. Nemoj da moram vikat za tobom, dođi vamo. Ajde, da zajedno idemo, jaj budale. Slušaj. Ajde. Znači... A dobro, ti smagao debiji od mene pa... Aj, to tek ti bude zadnje to što si rekao, znači nemoj da ti sad dođem tu. Imaš sreće što nemam mač sa sobom. Jao, nisam uzao mač, jao, budale! Jete, nisam ja ništa, imam drvo, bukvalno. Šta mi ni... Jao, ja tebe slušam da idemo po tvoje stvari. Ajde, imam vamo mač, ajde sam dođem. Dobro, evo idem za tobom, ajde, evo. Ja, trčim, trčim ko budala, jao, trčim. Dobre, gdje si? Aj van ćemo se uzvodu popriti. Ja sam se izgubio, ne znam gdje sam. Ja tebe vidim. Ma kako se možeš izgubiti? Ha vidim te, dobre vidim. Opa, voda. U tebe se čepu uz neku praznu pušku, majke. Ajde, šuti ti, puško. Znam te dok si pištolj bila, čekaj. Moram sad ja kuću naći, koja je to? Evo je vama je ta kuća. Koja kuća? Dođi, sam se penje, ja vam iza. Dobro, evo me, tu sam. A, evo nas u selu. Evo ga. Imamo mač, imamo emerald, imamo... Aj, uzmaj to i idemo kući, ajde. Ima iron. Evo ga. Ajde. Evo ga, ajde, ideš. Evo me, bolan. Ajde. Ine, doći vamo, vidi se ljaka, vidi ga.
Vidi ga, vidi ga. Ovdje, brate, ljubčasti krevet. Šta, kakvi krevet? Uj, uj, jesam roknuo dole. Gdje si, gdje nemoj, budalo. Jome, dole sam, dole. Ja, skoro ja. Jo, sad sam ja pao, budalo jedan, zbog tebe, eto. Čekaj, ja idem tebe. Šta je? Aj, ak te ja upecam. O, buraz. Jesi tu eksploziju? Šta ovo bi majke ti, mili? Au. Če ovo, vama je, brate, puklo. Gdje dođi za mnom, dođi vam. Gdje. Nemoj sad da se puno odvajamo. Dođi vam. Pa tu sam, buraz. Šta se dešava na ovom svijetu? Če je puklo? Ma možda creeperi su pukli. Buraz. Vamo, dođi, brate, još jednom je puklo. Dođi. Au. Oj, upao sam u nešto. Jao. Dobre. Tu sam ja, a upao si u ove borovnice, nista borovnice, neki vrak. Brate, vidi ovo, neki put ima. Ali ima i neki znak. Blago je jako blizu. Gdje? Gdje piše? Buraz, ovdje je znak, blago je jako blizu. Ja mislim... Ola, hoćemo otići. Oj, idemo. Ajde, požuri. Gdje. Evo, vodi nas, vamo. Aaaa, ne laži, vidi. Brate, ovo ubrdo ide. Buraz. Ovo je garant neka, ovo je neka... Buraz, pas da nije zamka. Pasam da nizam! Kakva, brate? Jako si blizu! Kakva, blago! Piše, vidi! Šta? Piše jako si blizu, vidi! Pa kažem te, malo, požuri! O, to je neka špilja! Evo, čekaj, kad se piše ovdje svaka čast na pronalasku, brate? Pa to našli smo, blago! O, ne laži! Tine! Nemoj se! Ne! A zašto je ušao, budalo jedna? Pa s tobom ušao, brate, da vidim blago! Pa, juj, ovo će zadavit ću te! Evo. Kak ćemo sad izaći? Kak ćemo sad... Nemoj ni ulazit preko druga vrata. Joj, budale. Možemo izaći, čekaj. Pa jel nikad nisi... Alo, bolan. Čekaj, pa ima čest. Au, buras, kostuska glava, šta je ovo? Au, kakva paučina, šta je ovo? Obsidian. Brate, ali vidiš šta je u čest, ima neka. X. Buras, ja mislim da smo mi nadrljali. Ovo knjiga, puh. Šta je? Šta piše? Ovo sad ću ja vidjeti. Kaže, zarobljen si, jedan korak te dijeli od izlaza, ali si onda cijeli život začaran. I programljat ću te sve dok te umreš. Drugi izlaz je hrana jer ćeš umreti bez nje. Zli duh. Au, Tine! Tine! Jel to on, buraz? Been waiting for someone to give me help.